Jednoga dana, pod žarkim letnjim suncem, na zelenom krilu starog drvenog doma vozle lesa, žil pušisti beli mačić. Njegove malenke plave oči stjerkale od sreće, već igrao je, u omiljenoj igri, uhvati leptiricu. Leptirico, ja ću te uhvatiti, govorio je mačić, skakući i mijaukajući od zadovoljstva. Ali u jednom trenutku leptirica je otetrčala dalje, u dubinu šume, i mačić, bez razmišljanja, krenuo je za njom. Leptirico, sačekaj, zakričao je, ali je čuo samo šuštenje lista i šuštanje vetra. Uskoro, mačić se našao u tajanstvenoj šumi. Mačić se zaustavio i ogledao oko sebe. Oko njega su bila samo drveta, moh i nekoliko staza, razilazeći se u različite smerove. Gde sam, iznenadeno je pitao sam sebe. Mačić je pokušao da se seti odakle je došao, ali sve što je mogao da se seti je to, kako je skakao za leptiricom. Gledaj ga, izustrio je, shvatajući da se zagubio. Ali umjesto da paniči, odlučio je da deluje. Moram da pronađem put do kuće, izjavio je, treći da zvuči rešitelno. Tokom toga vremena, negde daleko, zašuštala je čest. Ko je tamo? Isplašeno je pitao mačić. U daleku, na mačića je mutorno gledala svračica s belim repom. Možda je to samo vetar, smirio je se, ali unutrašnjost još uvijek je bila teška. Zabludivši se u šumi, mačić je shvatio da mu predstoji dug i komplikovan put doma. Znao je da će ga ispitivanja i susreti s različitim stanovnicima šume sačekati, ali mali beli mačić nije nameravao da se preda. Seti se, sine, uvek sledi leptira, setio se reči svoje majke. Ali kako će mi leptir pomoći sada, zapitao se mačić. Osjećao je poglede stanovnika šume, jer su ga velike zelene žabe nabljedale i razgovarale o njemu između sebe. Sam je bio beli, kao svež sneg. Kada se kretao, male grane i listovi šuštali pod njegovim mekim šapama. Teški osjećaj usamljenosti i strah napunio mu srce, ali mačić je odbacio to, setivši se igre s leptirima i toplih zagrljaja majke. Obavezno ću se vratiti kući, reče on glasno, a njegov glas, pun rešenosti, odzvani u šumi. S tim rečima počeo je da se kreće, odabravši stazu koja mu se činila najpoznatijom. Vetar je šuštao u granama, kao da potvrđuje njegovu odluku. U tom trenutku, mačić je odjednom čuo tih zvuk iza svog leđa. Obrnuo se i njegove oči se proširiše od iznenađenja. Tu, na jednoj granci, sedela je ona ista leptirica s kojom je igrao kod kuće. Ti, udivljeno pita maca, a leptir, činilo se, nasmešeno joj je odgovorio. U tom trenutku, mačić je osjetio da nije sam i sa novom snagom je nastavio svoj put kući. Zrakovi sunca probijali su kroz gustu šumsku maglu. Beli mačić, želeći još uvek da se brže stigne kući, znao je da je put pred njim nekomplikovan. Međutim, topli zrakovi sunca, koji su se probijali kroz vrhove drveta, obavijali ga mekim svetlim oreolom i daju mu nadu. Sa čvrstom odlukom da nastavi svoju avanturu, mačić je išao kroz rosu. Iznenada, lepa crvena lisica izašla je iz žbuna. Obavila je mačića mekanim pogledom svojih zlatnih očiju i rekla, žuriš se, mališa, sigurno si se izgubio. Ja znam put kući, idi za mnom. Čekaj malo, čuo se svist preko grana. Mačić je pogledao gore i video puhastog sivog jazavca. Ona može da te zamami, ne slušaj je, upozorila je jazavac, ali mačić je bio previše ošamućen da bi prihvatio njene reči. Zaudaren mogućnošću da se brzo vrati doma, pohitao je za lisicom, zaboravljajući upozorenje jazavca. Veseli uzorci sunčeve svetlosti koja se odrazila na mekanoj crvenoj kosi lisice izgledali su kao poziv na avanturu. Smejući se i žureći za lisicom, nije primetio kako atmosfera postaje sve zlovešća. Gusta rastitlja postaju savezni i zvuci šume postaju glasniji. Vskore kotenok počuvstvoval, što popal u još veću gluš. Lisa, kaže se, mi zabludili smo, reče kotenok, uz trevogu gledajući na okružujuća drveta.
Odnako obrnuvši se, on otkrio da je Lisa isčezla. Panika ga je obuzela. Ne znam kako izaći odavde, pomisli Kotenok. Posle prevare Lise, Kotenok je nastavio tražiti put do kuće, gazeći preko oštrih grana. Vetar, štaljući njegovu pušistu dlaku, prošeptalo je reči utehe. Daleko, činjelo se da se može čuti tihi smeh Lice. Bol i gorčina ispunili su Kotenka, ali on je njime oterao tekuće emocije. Neočekivano, Kotenok je utrčao u ogromnu sovu koja je sedela na drevnom stablu. Njene oči, kao da je dva bistra kristala, gledale su ga sa dobrotom i razumevanjem. Ti si, moraš biti, zabludio, mali, rekla je svojim dubokim i umirojnotvorujućim glasom. Zaista sam zabludio, priznao je Kotenok, gledajući u sovu sa nadom. Lisa mi je obećala da će mi pokazati put kući, ali je umjesto toga isčezla, ostavljajući me ovde. Sova je kimnula, kao da je ovo očekivala. Lisa je ljubitelj šala, rekla je. Ali zapamti, nisu svi koji nude pomoć iskreni. Ponekad ćeš morati da se oslanjaš na svoju sopstvenu mudrost. Ove reči su utvrdile Kotenka u njegovoj odluci. Zahvaljujući sovi, on je nastavio svoj put, sada sa novo pronađenom sigurnošću u sebe i novim razumevanjem sveta okolo sebe. No vdrug Kotenok stolknul s novim preprekom. Iz temnot šume vsunuli s ostrije zub, irko žute glaze. Spah zamorazil ego na meste, kada on osozvao da pred njim stojit volk. Kudat napravleš, malš, zlove je prošipel volk. Golos ego byl gluboki i grozn, slovno grom, gotov prorvat tuče. Srce Kotenka bešeno kolotilos. Idu domoj, otvetil on, stara zvučati bole je uvereno, čemu on na samomu delu čuvstvoval. Domoj. A gde to, oskalil s volk, dela šag vpered. Kotenak čuvstvoval, kak strah okutvajet ego, no vdrug vzpomnil slova mudro sov i sobral s duhom. Prežde čem situaciji mogla stati i huže, zemu pod nogami volka načalo dvigatisa. Malenki krot vlez ispod zemlji na povrhnost, otvleka volka. Kotenok bstro sprtav sa v kustah, poka volk razbiral s neožidano pomeho. Tak kak volk sam ispugals, što ego lap načali provalivati s v mu. Serci ego snova blo bstro, no teper od blagodarnosti i oblekčeni. Kotenok poblagodaril krota, kotor kivnul emu i isčez obratno v zemlju. S obnovljeno rešimost Kotenok prodolžil svoj put. Nakonec, vstretiv i preodolev mnogo preprekov, naš pušist Gero uvidel znakome kontur svojego doma. Sunce svetilo prijatnim i lučama, oblivajući sve oko zlatnim svetlom i pretvarajući kaplje rose na listovima, u blesteće dragocene kamene. Ja sam to uradio, prošeptal mačić srećno, osjećajući kako njegovo olakšanje menja njegovu umornost. Mali psić ga je srdačno dočekao i radovao se. Leptir, koga je krenuo po poteri na početku svog prizvodnja bezbednosti, se opet pojavio, kružeći oko njegove glave, u pozdravnom plesu. Njegov dom ga je dočekao toplim zagrljajem i ljubavlju koju je toliko ostao da sačeka. Sada, kada je bio u domu, sva ispitivanja i opasnosti su mu izgledala manje strašnima. Shvatio je da je Leptir, za kojim je težak, u stvari dao njemu lekciju. Bez njega nikada ne bi upoznao svet izvan njegovog bezbednog doma i nije se susreo sa različitim izazovima i prizvodnjom bezbednosti. Drago mi je što sam se vratio, rekao je mačić i odeo se u svoj drago mesto na terasi. Gledao je u šumu, osjećajući duboku blagodarnost za sve lekcije koje je naučio na putu kući. I, iako će uvek pamtiti svoje prizvodnje bezbednosti, znao je da mesto gde je najbolje jeste u domu.